U nastavku programa govorimo o nekim uh, lepim stvarima koje mogu da, da, da učine srećnim, koje će biti korisne, koje će vas izvući iz ovog asfalta, pa Nešto se žalimo svetlom za prašivanje protiv komaraca, pa se nešto žalimo u peko asfalt, pa se nešto žalimo da išemo na škrge, pa se nešto žalimo da smo jako smoreni, umorni, pospani, da nas sve mrzi. A verujte, dovoljno je malo da izađemo do parka, pa još malo do okoline Niša, odmah je drugačije i odmećemo da kažemo a ovde je drugi bog, a ovde je svežije za par stepeni, nije svežije, ali to je priroda. Možemo li zajedno, a ja mislim da možemo, do jedne divne planine koja se zove Tresibaba, možemo li do stare planine, možemo, sa profesionalcima, naravno sa Miroslavom Dokmanom i planinarskim klubom Preslap, još dve akcije na pomolu. I on je moj gost, vratio se iz Bugarske, sa osvajanja komšijskih vrhova, velikih. Dobro jutro Dokmane, dobrodošao. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i interesovanju uvek postoji interesovanje i meni je jako drago da postoji kontinuitet kada je reč o klubovima u Nišu, da se stalno organizuje neke akcije. Ja ne znam, jesmo li mi u Srbiji jedan od vodećih gradova sa brojem planinara i sa brojem akcije i aktivista i ljudi koji, su, koji provode vreme u prirodu? U prirodu. Mislim da jesmo, ne samo grad Niš, nego i jug Srbije kao celina. Obično volim da kažem da je planinarski pokret juga Srbije najjači ne samo u Srbiji, nego i mnogo šire. Evo jedan od dokaza je jedan lep povod takođe za ovaj razgovor je manifestacija koja je održana 8. jula u okolini Vlasina na planini Gramadi 11. međunarodni vlasinski uspon koju su organizovali naši prijatelji iz Kijaškog planinarskog kluba Vlasina i Surbilice zamoljeni smo bili da maksimalno promovišemo da podržimo i rezultat toga je zaista veliki broj učesnika 392 koji su se zvanično upisali u evidenciju organizatora, ali sigurno je bilo još i dosta više onih koji se nisu upisali. Tako da je planina Gramada, pitoma planina severoistočno od Vlasinskog jezera, bila prepuna planinarka i planinara i doživjeli smo eto da naša surdlica, naša Vlasina, taj jedan dan u godini bude središte Balkanskog polostrava i da ovu manifestaciju vratimo na velika vrata, kažem, 11. je uspon, ali evo, posle par godina možda stagnacije, zahvaljujući Tamari Ristić koja sada vodi skijaški planinarski klub Vlasina i njenom timu uspeli smo u nečemu što je bio postavljen cilj pre par meseci onako stidljivo Da li možemo i verovali smo da možemo radili smo na tome i zaista i ovi kadrovi ako ako Evo videćemo prihazali... ćemo, samo samo jedno pitanje oj koja vam je koja vam je gramada draža ova naša gramada ovde Svrljiška gramada ili Vlasinska gramada s obzirom da se rođen u Svrdulici. A ne, ona vla, je vlasnica gramada. Da, naravno i Svrdulici gramada je prelepa. Gramada je, može se kaže, padina kalafata, jedan od vrhova kalafata. E, U okliniša, da, da, prema da. kraju. A gramada ili plana, ili crkvena plana, čak ima tri nazive. To je? je planina u okolini Vlasinskog jezera. Jel to e, nije to deo Bukovika Besne Kobile, to je zasebna celina kao Strešela. Potpuno, tako? potpuno zasebna celina, dakle postoji nekoliko planina u okolini Vlasinskog jezera, recimo ova manifestacija Međunarodni vlasinski uspon na svake dve godine menja odredište Aha. gde su odredišta, odredišta Čemernik i Gramada. Čemernik. A osim tih planina... Vardenik je planina na kojoj se nalazi najviša tačka oko Vlasinskog jezera, to je veliki strešar sa visinom 1876 metara, dok besnu kobilu ne možemo smatrati, svrstati u Vlasinske planine, pošto ona spada u planine krajišta, ali je ipak udaljena od, od Vlasinskog jezera. Jeste, nekako ti kreneš, kreneš iz ovaj, krive fe, recimo, da. ili ti. Dakle, I onda ideš, ideš, ideš i boga mi pola dana dok ne stigneš, ali strešel jeste. U, strešel je početkom juna. Strešel jedan opasan vrh. 24. Ovaj. Jeste, četvrtog juna smo imali akciju u teškim uslovima. Evo gledamo fotografije. Evo ovo je sa, vidite. Evo je to 4. juni? E, ne, to je 8. juli. Osmi ovo je juli. mali vrtov, visok 1685 metara. Jedno od odredište, ono dva vrha. Koliko gramade. je ovo planjara dokvane? Akcije pristižu, dakle bili su iz svih krajeva Srbije, veliki broj planinarskih udruženja iz Srbije je bio prisutan, to smo videli na zatvaranju uh -huh. akcije kada su se delile zahvalnice, a tu su bili i susednih zemalja, Severa Makedonije i Bugarske, uh, zaista dosta i iz inostranstva. Poznat mi je ovaj mladić sa uh, plavom maravom. Nešto je a poznata je mi je ova šuma mog detinstva, kako da kažem, Bela breza, zaštitni znak, igra mada i celog vlasinskog područja. I na ovim fotografijama zapravo... Jel' ovo jedinstvena šuma uh, Bele breze u Srbiji? Uh, Bele breze ima, to, u tom, ali... To vam poslije kao na Skandinaviji, ali ovaj, prosto... Ali je, prostor. ako gledamo gustinu i učestalost, onda je vlasinska visoravan i planina oko jezera su uh, područje sa najviše te šume. 1200 metra nadmorske visine jezero, al' tako? Dakle. Jeste, a polazna tačka je bila 1250. Eto. Jedan vrh 1685, a, a veliki vrtop, druga, drugi cilj je bio 1721. To ljudi koji se bavaju planinarenjem odmah će shvatiti da su male visinske razlike, a ove fotografije pokazuju da su staze široke. Ja bih odmah dokona... krenuo sad, evo kad gledamo ove fotografije, dokona... odmah dok mene da krenemo o, zajedno na gramadu. Jeste, jeste. Što ja kažem nekim uh, ljudima, ne mogu da kažem ne, tako. Ja e, pozdravljamo Tamaru koja je zamolila da, da se maksimalno uključimo. Iako me očekuje ekspedicija za dve nedelje na ratu, ali bilo mi je zadovoljstvo zaista da... Zajedno da, sa ostalim... su, projneri su da, naravno, da, Tako je to. Jeste, da, da sa ostalim uh, prijateljima i prijateljicama iz vodičkog tima da zaista ovoliko ljudi... Za dve nedelje sproni. ponovo idemo, je li tako? Uh, idemo, ne već sada, ako mislimo na dalje aktivnosti i planirosti društva Preslap, već u nedelju 16. jula idemo na Staru planinu. Da, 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 ali gramadu, na gramadu se mislio, mi smo još kod gramade. Ovaj, u uh, ostalom, markirana je staza za sve one koji žele, je li uh, tako? Na... Da? Jeste, ovo je velika manifestacija. Međutim, uh, naši domaćini i surgulice su tako dobro obeležili stazu da je ona pristupačna i onima koji dolaze na aktivni odmor ili godišnji odmor ili na neki izlet ili vikend, svejedno, na Vlasinskom jezeru. Pogledajte, recimo, o, ovo, ovo što ovaj. vidim u pozdini je najviši vrh. To je u stvari plato, nije to toliko izražen vrh. Tako je, tako. Je. Fotografije pokazuju da je to jednostavno za uspon. Ono što smo videli je vrh veliki vrtom. Dakle, vode široke staze, ima dosta putokaza, nije velika visinska razlika, nije ni prevelika razdanja. Evo vidimo sada u levom uglu da postoji i putokaz, dakle na svakoj raskrsnici je tačno označeno gde dalje put vodi, da, da svako može tu da se snađe. Ovo recimo je recimo jedan lep kadar gde je u pozadini ostao mali vrtop i iza njega Vlasinsko jezero kao panoramski pogled, a mi idemo ka velikom vrtopu. Evo recimo na zadnjem skretanju ponovo jedna oznaka, tako da nema potrebe da se ide okolo, tačno je staza označena i praktično nema bojazni da će bilo koga da zaluka. Šta primetiš dok mene ovde? A, za razliku od ranije, kada je sve bilo žuto, zbog vegetacije i kiša imamo zelena polja. Malo, malo kasnije vegetacije. Kasnije, kasnije. Ova manifestacija. Obično juli, avgust, žuto je. I ne sušet. samo to, okolina Vlasinskog jezera, baš kad, je ova, kad se održava manifestacija, ona se održava negde početkom jula, recimo, prvi ili drugi vikend, ova polja bivaju puna lekovitog bilja. Zatim, borovnica bude zrela, malina i kupine, kojima obiluje Vlasinsko jezero, a zbog onih malo hladnih dana, hladnijeg perioda koji je bio tokom proleća, malo te ne proleće, bilo <laughs> hladnije nego zima, blago blagokasni vegetacija, ali svakako svih tih darova prirode će uskoro biti na Vlasini. Ono što se meni sviđa kada gledam tvoje fotografije, i kada gledam te planinarske priče, to su ove tri zastave, uvek u tom delu, Makedonska, Bugarska i Srpska e, zastava. Ne samo one tu... I... <laughs> Ali to Doladu je veš... taj fokus na taj deo uh, gde delujemo. Blizu smo, da. Tu je jako lepa slika. Yes. E to je uh, ona slika uh, koja stoji pandam svim onim groznim stvarima koje se dešavaju u svetu. Jako je lepo što negujete te, te ovaj, odnose i zahvaljujući vama, ovaj, da kažemo, razvijaju se i unapređuju odnosi naroda Balkana, zahvaljujući planinarima uh, da. generalno. Uh, jedni na druge smo upućeni, evo recimo u ovom zadnjem periodu, Planinarno društvo Preslap imala uspešnu visokogorsku akciju u Severnoj Makedoniji kada smo se popili na najviše vrh Šar planine na Tito vrh. Tamo su nas pratili i pomagali logistički naši prijatelji iz planinarsko-sporskog kluba Bistra iz Skoplja onda smo nedugo zatim bili na Vitoši i na Musali u Bugarskoj. I opet smo se susreli sa prijateljima ovoga puta iz Bugarske. Sada je došlo na red, kada je održavana ova manifestacija, da oni uzvrte posetu. U stvari, kao što nama ne treba dva puta reći da se uključimo, da podržimo Skijaško-Planinarski klub Vlasina i Tamara Uristić, tako i našim susedima ne treba dva puta reći da se nešto održava, oni, oni će doći. Evo, da ilustrujemo odnos planinara i saradnju planinara. To je jedno bratstvo. Evo jednog primjera. 2015. godine krenuo sam na, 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 sa prijateljima na Čakor, na Prokletije. Čovek koji nam je pomagao bio šalje iz Đerovice, planinarskog društva iz Peći. Čovek koji nam je pružio svu logistiku, prolaz, bio bezbednost na tom delu puta, naročito kroz takozvanu Rugovsku, nije takozvana, zove se Rugovska klisura. Dakle, ne postoje ovaj, nacionalna opterećenja, i to, pa čak i to je bila jedna misija slazama slavnih predaka, ali to nije bio nikakav problem ovaj, za naše prijatelje Albance iz planinarskog društva Đeravica. Pravi primjer ste naveli i pomenuli ste grad koji isto ja mogu... pozitivno da navedem recimo ispeći su je porodica Nikči, Arijanit i njegova čerka Mrika koja je ušla u Guinnessovu knjigu rekorda kao najmlađa osoba na svetu. Dakle, još je bila maloletna, nepunih 18 godina i popela se na svih sedam najviše vrhova na kontinenta. Mi održamo kontakt, mi smo dobri prijatelji i sarađujemo. Eto, to je ono što. Da, što to je apsolutno, apsolutno. Apsolut. E, a, sad smo tu da najavimo, ovo smo već rekli, na gramadu možete i solo dajemo vam on ovaj što se kaže predlog. Želimo da vas zaintrigiramo. intrigiramo. Znate niši okolo, ali zašto ne? Zašto ne treba više od sat tipo da da dođete do do vlasinskog jezera, do odredišne tačke. Danas makar imu na Googleu sve, al mislim, umesto Google-a, to je dokman koji će sve to lepo da vam približi. Dakle, prvi predlog je e, bila gramada u nekoj solo varijanti ili zone koje nas gledaju u tom su području, a druga je akcija gde možda se priključite, to je čudesna stara planina. Izvolite. Da, 16. jula Planinarsko društvo Preslap organizuje pa to je sad. akciju. To je sada u to nedelju sad. koja je više rekreativnog karaktera, nije teška i zato pozivamo naše gledalce da se priključe. Imamo dva odredišta, interesantan, predivan kanjon Slavinsko grlo, atar sela Slavinja. Liči malo i na Kolorado, onako u manjem obimu, ali je lako doći do njega uređena staza, kilometar smo udaljeni od centra, od centra Slavinji. Dakle, dođemo, tamo ima jedna stara vodenica koja podsjeća možda i na Savu Savanović, na te priče, Divno. ali dobro. Nešto predivno da se vidi, da se fotografiše, To mora se vidi, to je A onda, prostor. Da bom. A onda u drugom delu akcije odlazimo do sela Dojkinci. Krećemo se malo uzvodno Dojkinačkom rekom do negde iznad toalinarskog doma. Sada je to turistički objekat, rekonstruisan, sredstveno Evropske unije. I onda skrećemo udesno i idemo ka Bodinom vrhu. I ispod bodinom vrha se u stvari nalazi glavno odredište, to je specifično nešto za područje stare planine i ovog dela Srbije. Nema kraškog reljefa toliko izraženog, ali ovde postoji kraško udubljenje, zove se Ponor. Dakle, bukvalno sa jednog proplanka se spuštamo dole u to udubljenje koje nije samo udubljenje, onako kao neka rupa, već se u srcu njegovom nalazi i izvor jedne reke, snažno planinsko vrelo, a posle desetak metra gle čuda ta reka ponire. Tako da je to jedan fenomen koji zaista treba videti. Recimo, prema Slavinskom grlu i nazad ćemo preći kilometar i kilometar, dva kilometra, a ovde ćemo preći pet kilometara do ponora i pet kilometara nazad. Deset, znači ukupno dvanest kilometara, sada smo recimo na gramadi prešli osamnest, Pa su svi to podneli, a da ne govorim ovde gde je još kraća ta razdaljina, a pritom vidjet ćemo to čudo prirode zvano Pono. I bez da podcenjuje vidjet ćemo još jedno čudo prirode Slavinskog grla. Pa, to je fenomenalno. Pa, Makoliko da istražujemo tu staru planinu, nikad, nikad ne možemo da, da do kraja... Ogromna da, je, ogromna evo, je. Evo, Tupavica je bila, vodopadi Tupavice su bile hit, ali tako veš je Tupavica. Jeste, i dan danas, I dan danas su, ali zato to, što, to, to što, su dostupni. Si, dostupni, svi su to videli, Nikon ali je dokman otkriva doći... nešto novo. Jeste, ali. jeste. Ali znate, ja bih volio da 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 uđem. Ajde, video je dron to od da ozgo, kako izgleda slavinsko grlo. Ali kad bi moglo nekako kroz slavinsko grlo, to bi bilo fenomenalno. Staza ipak vodi do slavinskog grla i onda se možemo popeti na one kaskade, na one stene, ali baš ulaziti u vodu ne možemo. Nije nije bezbedno, nismo baš zato obučeni, možda oni koji se bave disciplinom canyoning sa onim specijalnim neopran neopranski modeli. Ledena je voda tu. Da, pa jasno. Uh, tu je voda čista, zdrava i sveža, hladna. Kao i na vlasini u ostalom. Ja se sećam kao dete, uh, preko leta su dolazili turisti i onda u, u, u neki zdenac, u neki izvor, pokušavaju što duže da drže ruku i to desetak, petne sekunde izdrže, posle nema šanse dalje da potreje. E da, sećam se, sećam se Slavinje i mog pa ne znam, 44. rođendan, rođena sam slavio jednom prilikom gore jednom smo bili do tog strešila, strešela i tako su nas neke bube iznapadale na strašno, tako smo bili, tako je bio vreo dan da kupanje na, na plaži Vlasinskog je i kaže, pazi se, pazi se, da te ne preseče, ma kakvi, to je bio 4. august, zaista, čudesno Vlasinsko jezero i silne reportaže i priče smo snimali. I tekste da baš kao, se snima, da. Baš kao i Stara planina. Dobrodokmane, kako ide prijavljivanje? Ajde, ovo, ovo zaista zanimljivo zvuči, a e, iskoristite mogućnost. Mnogo je jeftinije nego da palite auto, to je prva stvar. Druga stvar, imate vodiče. Treća stvar, možemo sami, ali vrlo često uđemo u jednu zamku, krenemo autom pa ne znamo gde ćemo, šta ćemo, pa pitamo, imamo, nemamo nekog da pitamo. A, najbitnija stvar je da se družimo. Prema tome, iskoriste priliku da sve to bude mnogo jeftinije nego u sobstvenoj režiji, da se družite i u tom druženju, istog druženja da proisteknu neke nove akcije. Je tako, Jeste, ljubavi... imaćemo izvanrednog vodiča, to je Petar Ratković, imaćemo odmornog vodiča, pošto on trenutno na Malti, <laughs> sa svojom boljom polovinom godišnji odmor provode, ali on je specijalista nekoliko godina, za redom je vodio akciju na Slavinskom grlu i na Ponoru. Što se tiče prijavljivanja, dok je Petar na Malti, možete pozvati i mene. Broj telefona je 062 205 977, a sve one detalje oko dodatnog opisa staze, oko toga šta poneti, malo ne treba nešto posebno ni poneti, s obzirom da će biti toplo vreme, objavljeni su na zvaničnim stranicama na sajtu i na Facebooku Planinarskog društva Preslab. Prema tome, preporuka, dođite da se lepo družimo i da provedemo jedan divan dan u prirodi. E pa tako, dokmane!